Evo nas ovde na gradskom stadionu, pratili smo nešto što do sad nismo, da tako kažem, u ovoj meri videli, a to je da je veliki broj mladih ljudi došao sa željom da bude sudija i ovo sad neke analize, testovi, da se vidi ko može, ko ne može. Bojan Mitrović sudi Srpsku ligu i ovde u svojstvu, da tako kažem, prvog kontrolora svega. Bojane, ovo je dobro, ima dosta mladih. Ove godine je zanimljivo prvi put da imamo ovako veliki broj sudija i baš mi je drago što je... Znači, kandidata za sudije? Da, pa dobro, već su položili oni za sudije. Znači, ovo je obavezni seminar pred početak svakog prvenstva, znači gde kontrolišemo spremnost sudija fizički i teorijski. Ovaj deo je normalno fizički i za sada je, znači ja sam izuzetno zadovoljan pokazanim, skoro su svi položili, jedan od dvoje su fizički nedovoljno spremni, ali to je u globalu gledano sasvim zadovoljavajuće, tako da baš me raduje što je veliki broj mladih ljudi došlo i da, znači, krenulo da se bavi suđenjem. Ajde da kažemo koliko ih je bilo danas na testu. Pa oko 40, znači 6 devojaka su u pitanju, što isto iznenađujući dobra stvar, do sada nije bilo devojaka kao sudija, što je sad sasvim zadovoljavajuće sa 6. I znači sve ukupno je oko 40-ak sudija, tako da iz toga hvatamo bazu, znači nalazimo mlade kvalitetne sudije za ubuduće. Naravno, tendencija Evropske unije u svim oblastima, pa i u ovoj, da ima što više žena, devojaka. Je li ovo prvi put da ih ima u našoj sudijskoj organizaciji ovakav broj? Ovakav broj, da. A ranije smo imali jednu, znači jednu devojku koja je sudila, ali ona je, znači, dosta napredovala i onda je prekinula, preselila se, tako dalje. Ostavila je suđenje. Kasnije se vratila, tako da ona sada u svojstvu delegata instruktora, tako da može da pomogne ovim mladim devojkama da svojim iskustvom doprinese njihovom razvoju. I gde će suditi ove devojke i momci? Na početku, znači, kreću sa mlađim kategorijama, kako, znači, stiču iskustvo, kreću sa seniorima, normalno muškarcima, pošto slavo je razvijen ovde ženski futbol, ali, znači, posle toga sasvim najnormalnije kreće Niška zona, Srpska liga i tako dalje. Ovaj naš opštinsko okružno ligu? Da, naravno. To sviraju? Da. Dobro, čestitam, bravo. Hvala.